Zenonove priče. Lutka sa porcelanskim krčagom. Čim mu se to dogodilo po treći put, Marko Simić je sa tavana dohvatio sakriveni karabin, otišao do Nastasije i naredio da pođe na groblje. Početkom 60. godina u Bor selu na severu rudarske kolonije upoznali su se Marko Simić, 20-godišnji delija, radnik službe snabdevanja u borskom rudniku, i Nastasija Klikovac, 25-godišnja domaćica, inače supruga Jovana Klikovca, rudara iz okoline Nevesinja, koji je ovamo potegao u potrazi za hlebom. Jovan se 1959. godine oženio u rodnom mestu i kada je Nasta rodila sina, shvatio je da detetu treba obezbediti mirnu budućnost, bolju od one koju je pružao ljuti hercegovački kamen, na kome ni vode nije bilo dovoljno, a kamoli hrane. Nekoliko njegovih vršnjaka već je pošlo trbukom za kruhom širom Jugoslavije. Neki su otišli u Vojvodinu, kao koloni, neki u slovenačke i srpske rudnike uglja, a Jovan Klikovac je odlučio da pođe u Bor, tamo na istoku zemlje, za koji je čuo od susedove žene Jane. Njen muž je već bio u Boru i svakog meseca kući slao poprilične svote novca. U Bor je najpre došao sam 1959. godine, a posle godinu dana doveo je Nastu i sina. Smestili su se u samačkim, dugačkim crvenim zgradama na severu, naselju poznatom po samcima i siromaštvu. Bor selo je u stvari sve do 1903. godine, kada je čobanin Pavle Meždinović, kako kaže stara rudarska legenda, na Čoka Dulkanu, brdu na istočnoj strani, pronašao bakar, bilo pravo selo, sa stotinak kuća stisnutih na obalama Borske reke. Ljudi su se mirno bavili zemljoradnjom, čudeći se boji reke koja je s vremena na vreme postajala čudno plava i smrdljiva, naročito posle obilnih kiša. Zapadnu i istočnu stranu sela spajalo je jedno jedino brvno, a stoka je reku prelazila u plićacima, kojih je bilo sasvim dovoljno. Borska reka bi u stvari pre mogla da se nazove potokom. Negde pri kraju sela sa ove strane reke nalazila se kuća Petra Simića, zemljoradnika, ubogog siromaha, kome su se divili zbog veoma lepe dece. Imao je kćer i dva sina. Marko je bio najstariji i prema tome i nezvanična glava kuće. Kada je 1950. godine umro Petar Simić, deca su bila već velika. Devojka je ubrzo potom otišla i zasnovala porodicu, a Marko i mlađi brat ostali su da obrađuju imanje, odnosno da brinu o njemu. Neko vreme stric im je upravljao gazdinstvom, davao zemlju u napolicu, a kada su deca napunila 15 godina, pustio ih je da se snalaze sami. Marko Simić se već sa 16 godina zainteresovao za žene. Prvo ljubavno iskustvo doživeo je sa mladom udovicom, čiji je muž pao sa dalekovoda i poginuo. Onda su sledile druge avanture, jer su priče brzo širene po selu. Marko je postao popularan među ženskim svetom. Muževi su bili prezauzeti poslom u jami ili topionici i većinu slobodnog vremena provodili su spavajući ili uz rakiju. Uz mnogo rakije i drugog alkoholnog pića. Žene su ostajale prepuštene sebi i deci i naravno retkim slobodnim mladim muškarcima koji bi pristajali da se upuste u opasnost preljube. Znalo se da su rudari i drugi radnici Bora preki ljudi, pa su se oprezniji klonili njihovih kuća. Marko nije poštovao ova pravila. Bilo mu je lepo, a sa godinama je dolazilo i iskustvo. Počeo je da bira, a i mogao je. Nastasija Klikovac je krajem maja 1960. godine iz svog stana pošla u Bor selo kod prijateljice, žene kolege njenog muža. Povela i Mašana, nestašnog sinčića, kojeg nije smela da ostavi samo u kući. Muž joj je bio na poslu. Dan pre toga iznenada je provalila kiša i odnela jedini most preko reke i Nasta je, ne znajući za to, došla do obale i zbunjeno se češkala po glavi. Taman je bila rešila da se vrati kući kad je naišao Marko Simić.
Ne brini, ženo, prevešću te preko. Onda je dohvatio Mašana u naručje, rekao ženi da se izuje, dohvatio je za ruku i polako je preveo na drugu stranu. O, hvala ti, rekla je žena nepoznatom mladiću. Ali kako ću se vratiti, upitala je. Ne brini, čekat ću te. Samo kaži koliko ćeš se zadržati. Posle toga, Marko i Nasta viđali su se sve češće. Jednom, kada je muž bio na poslu u popodnevnoj smeni, Nasta je oko 8 uveče uspavala Mašana i onda, po dogovoru, izašla u bagrenjar iznad zgrade. Tamo je čekao Marko i Nasta je ponovo doživela sreću. Onda se to dogodilo još jednom, pa još jednom, i Nasta se zaljubila u 20-godišnjeg mladića. Bila je veoma lepa crnka, krupna, ali i ne preterano debela. Gusta kosa padala je u valovima na bujne grudi, koje je u poslednje vreme počela još više da ističe, stežući vitki stas širokim crvenim kaišem, kojim je Jovan vezao pleteni veliki kofer kada je selio porodicu u Bor. Krupne, crne oči vragulasto su sijale, a crvene, sočne usne bile su uvek razvučene u dežurni osmeh. Šiške su je padale do obrva i ona ih je katkad levom rukom podizala tako da je posmatraču padala u oči draž koja je zračila iz celog tela. Vremenom je Marko počeo da shvata opasnost, a primicalo se i vreme za ženidbu. Sa 20 godina retko ste u ovim krajevima mogli da nađete neoženjenog muškarca. Marko je oklevao zbog mlađeg brata, kojeg je trebalo izvesti na put, a i godilo mu je svakodnevno menjanje žena. Izvesno vreme je zastao, jer se zaljubio u lepu Nastu, ali to ga je kratko držalo. Nastavio je da obilazi usamljene žene i lepe devojke. Ali jednog dana se dogodilo nešto čudno. Marko Simić je došao u posetu 18-godišnjoj Mariji, devojci sa kojom je ozbiljno računao. Lepa siromašna plavuša bila je zaista dražesna. Marko je zavoleo i njene roditelje, a i oni njega. Uz to, mladiću se dopadalo što je Marija uporno odbijala da mu ponudi svoju nevinost. Čudio se toj upornosti i nenaviknut na to počeo je da biva nestrpljiv. Marija, ali ja s tobom mislim ozbiljno, govorio je svakodnevno. Jeste, a posle ćeš me ostaviti. Ma neću, kunem se. Devojka je bila uporna nekoliko meseci, a onda je odlučila da popusti. Neka bude šta bude, rekla je Marku tog dana, dok su ležali u zelenoj travi na proplanku usred bagrenjara. Hvala Bogu, uzvrati mladić i rukom pođe ka butini. Devojka se nije branila, samo je zabacila glavu nazad i polu zatvorenih očiju gledala kroz trepavicu mladića, kome je crvenilo udarilo u glavu. Disao je brzo, kao da je u jednom trenu hteo da nadoknadi sve ono što je mesecima propuštao. Navalio je na zbunjenu devojku koja je ustreptala u slatkom iščekivanju. Zar se to tako radi? Pitala se u sebi, dok je mladićeva ruka strasno milovala na kostrešenu ženskost. Pa hajde već jednom, prošaputala je. Sada ću, samo malo. Prošao je čitav sat, a Marko Simić nikako da se odluči. Nije mogao. Nešto nije u redu, motalo mu se po glavi. Da li je moguće da sam kod svih drugih žena, mnogo ružnijih od Marije, bio uspešan, a sad ne mogu? To mora da je neka greška. Tog dana se ništa nije dogodilo. Marija je mirno otišla kući, dogovoriši se sa Markom da se vide sutradan na istom mestu. Priča se ponovila i sutradan i narednog dana. Marija nije izdržala. Najboljoj prijateljici odala je tajnu o Markovoj nemoći, ova je ispričala dalje prvoj susedki i ubrzo se sve znalo. Marko je nesposoban za žene. I sam je bio potpuno zbunjen. Kako je to moguće, pitao se. Pa toliko sam žena prevalio preko glave, a sad odjednom ne mogu. Tu nešto nije u redu. Nekoliko dana posle poslednjeg bezuspešnog pokušaja sa Marijom, Marko se požalio prijatelju. Ko zna, možda ti je neko bacio čini, rekao je drug.
Ma kakve čini, to su gluposti, uzvratio je Marko. Ali sumnja je počela da nagriza mladiće u taštinu. Po selu se raspitivao o tim stvarima i saznao da je to sasvim moguće. Ispričali su mu i neke događaje, pokazali i na ljude koji su u mladosti doživeli istu sudbinu. Onda se Marko dokopao neke literature na ovu temu. Čitao je: ako hoćete da drugom onemogućite da uživa sa osobom drugog pola, izuzev sa vama, napravite štofanu lutku i na njoj napišite ime osobe koje je prokletstvo namenjeno. Zatim tu lutku stavite u braun porcelanski krčag i dobro zapečatite. Potom ga zakopajte u neki davno zaboravljen ili napušten grob. Ta osoba će pred svima, osim pred vama, biti nemoćna, sve dok ne izvadite krčag iz zemlje i ne razbijete ga. Marku Simiću se zavrtelo u glavi. Odjednom vide Nastasiju, njeno zbunjeno lice, kada je poslednji put rekao da ozbiljno računa sa Marijom, njeno duboko disanje i uzdah. I sve mu postade jasno. Odlučio je da se bori. Sredinom septembra 1960. Marko Simić je sa tavana skinuo davno zaboravljeni vojnički karabin. Očistio ga je da se blistao. Nekoliko dana je kovao plan i kada je mislio da je sve na svom mestu, pošao je kod Naste. Malo ću je uplašiti, valjda će priznati, mislio je. Hajde, pođi ispred mene i vodi me pravo na grobu kome si zakopala lutku sa porcelanskim krčagom. Ma kakve lutke, šta ti je, Marko? Zbunjeno je odgovarala žena. Znaš ti dobro kakva je to lutka, kurvo, naljutio se Marko. Hoćeš da mi upropasti život? Ma kunem ti se, ne znam o čemu govoriš. Uostalom, ako ne želiš, ne moraš više dolaziti kod mene. Idi, ženi se. Samo ti idi napred, gurnuo je žena, i ne vrdaj, pravo na grob. Neću, rekla je Nasta, ubi me. Nasta Klikovac u stvari nije ni shvatila ozbiljno Markovu pušku. Mislila je da samo želi da je zaplaši, da prizna ono o čemu ništa nije znala. Ubiću te, viknu Marko, puška je puna. Molim te, Nasta, u ime ljubavi, u ime onoga što smo ti i ja proživeli, odvedi me na to mesto. Ma ne znam o čemu govoriš, čoveče. Marko Simić u tom trenutku opalio iz neposredne blizine. Pucanj se nije ni čuo. Žena pade na zemlju, razrogačenih očiju, a gusta crna kosa prekrio je krvavu ranu na sredini grudi. Mladić obrisa znoj sa čela, pogleda u cev na puški i maramicom pređe preko očiju mrtve žene. U očima mu zasijaše suze, a zatim iz grla dopre tiho jecanje. Onda urlik. Zašto je moralo tako, Nasta? Zašto? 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 Kada se smirio, Marko Simić je otišao kući, vratio pušku na tavan, a zatim otišao i prijavio se miliciji. Osuđen je na 8 godina zatvora. Bio je stariji maloletnik, pa je sud uzeo u obzir tu okolnost. Mada je Marko pred sudijama tvrdio da je dovoljno kažnjen, moleći ih da bude oslobođen. Sudije nisu uvažile mladićevu molbu.